Evo, pratim malo i šta pišemo na našem sajtu. Koliko vidim, 13. dan je označen kao zatišje pred buru. S druge strane, evo, pratimo i najnovije dešavanja danas, 14. dana. Danas se tačno navršilo dve nedelje od ruske invazije na Ukrajinu. Pa ćemo malo i retrospektivu da napravimo. E, pa da, to je već jedan značajan, dakle, 14. dan. Sada vidimo da američki obaveštajci kažu Rusija je pocenila otpor ukrajinske vojske i oni to ocenjuju, dakle, kažu ima hiljade mrtvih vojnika, to su rekli utorak obaveštajni zvaničnici Kongresa. Na koji način su sada oni doneli takvu ocenu? Pa to se uglavnom donosi na osnovu obaveštajnih procena i informacija sa terena. Generalno mi ne možemo da utvrdimo tačan broj, zato što ukrajinska strana tvrdi da je u pitanju već nekih 10-11.000 ruskih vojnika mrtvih. Rusi poslovično sve zavijaju u oblandu i tajnu i ne znamo tačan broj. Znamo samo da je ono što je zvanično saopšteno 453. Međutim, interesantno je da je sinoć još jedan pripadnik potvrđeno zvanično, da je još jedan visoki vojni oficir ruskih oružanih snaga ubijen u bici za Harkov. Tako da generalno zatišje jeste pred buru. Rano jutro u 7 sati po moskovskom vremenu je ponovo usledio prekid vatre koji traje do 21 čas, do kada trebalo bi civili ponovo da se izvuku iz Harkova, Kijeva. Kako je tekla ta evakuacija civila u toku? Pa generalno zavisi od grada do grada. U jednim delovima Ukrajine je to bilo pre svega na istoku, na momente je normalno bilo, onda usledi prekid, pa onda opet granatiranje, pucnjava. Jednostavno, civili se izvlače u tom nekom, oni koji odluče, izvlače se pod borbom, što bi se reklo, na momente. Imamo s druge strane Kijev, gde se to donekle isto tako pod borbom, ali u popodnevnim časovima, preko dana je to još u redu. Ali u kasnim popodnevnim časovima, kako ide prema večeri, to takođe postaje već problem. Onda počinju sporadična puškaranja, počinje granatiranje, raketiranje i tako onda se prekine i onda opet iznova iz početka rano ujutro. Za sada generalno gledamo šta će biti na području Kijeva. Svega fokus sveta je trenutno na sam Kijev od juče postalo, zato što se priprema sada kada gledamo ovde, vidimo da je ovo je 13. dan ruske invazije, znači to je bilo juče. U principu stanje se nije promenilo danas nešto mnogo. Glavni fokus je dalje Kijev. Kijev je faktički u okruženju sa svih strana, ostalo je još jedan mali izlaz, ali prema zapadu su već juče počeli da postavljaju protitenkovske prepreke ježeve, takozvane na zapadnim delovima prilazu grada. Ono što Irpin je taj predgrađe Kijeva je uglavnom sada fokus, jer je tu ostao zarobljen veliki broj civila koji se sada pokušavaju da se izvlače. I takođe, Rusi su ostavili i pravo da svi građani sami Kijeva koji žele da izađu, da odu. E sad, da li će to biti, kako će biti? Ono što bi mogli malo podsjetiti naše gledaoce, to je taj 14. dan. Znači, da malo ćemo kraću retrospektivu. Pre 14 dana Rusija je izvršila invaziju na Kijevu. Prvi snažni udar su Rusi doneli krstarećim raketama. Znači, prvi put primenili su jednim delom američku taktiku, zasuli su krstarećim raketama sve aerodrome od severa preko istoka do juga. Znači, nema grada koji nije bio zasut raketama krstarećim, pre svega ispaljenim iz strateških bombardera i sa brodova na moru. Onda su sledili prodori ovde od Luganska, Donjecka, Zaporožja, sa Krima je krenuo i pravca Belorusije. Znači, to je bio prema Kijevu. Plan je neki idejni zamisao, ono što se danas zna i sa sigurnošću može da se potvrdi. Plan ruski je bio masovni helikopterski desant za uzimanje svih aerodroma u okolini Kijeva. Sad bih zamolio samo kolege da nam daju mapu Kijeva, da bi malo, mapu Kijeva, da bi videli u okolini Kijeva postoje nekoliko aerodroma koji su veoma bitni i ti aerodrom, između ostalog, to je bio taj aerodrom Antonov koji je trebao biti uporište, odakle bi se, kad bi zauzeli, sleteli bi transportni avioni sa gomilama padobranaca, tehnike i to bi sve jurnulo na Kijev i to je trebalo padom Kijeva, je trebalo faktički zaustaviti kompletnu, sasuti vlast u Kijevu, srušiti je i uspostaviti svoju vlast, onako kako su Rusi zamisli. Međutim, ono što se desilo sada, što se utvrđeno je, to je da su Ukrajinci izgleda spremno imali informacije kako će izvršiti operativni plan ruske invazije, tako da su dočekali. Upravo su ruski padobranci i jedinice specnaca, specijalne jedinice su imale najveći problem. Ono što se za sada sprema i što je najveće, najverovatnije, to je taktika da će Čečeni i Inguši biti ti koji će prvi ulaziti u Kijev, a za njima će ruska vojska koja ima zadatak da i
prati tenkovima i da im daje vatrenu podršku. Upravo oni su ti koji trebaju biti nosilac hapšenja Zelenskog, hvatanja rukovodstva pojedinih, već i postoji navodno, postoji određena lista ukrajinskih funkcionera i političara koji trebaju biti uhapšeni i zbog svih onoga, kako i Moskva tvrdi, zbog njihovih nedela na istoku Ukrajine, Luganska i Donjecka. Ovde se sada situacija jedino premenila što je kod Mariupolja i ovoga tu dela ćoška između same tog ruskog dela oko Stavropolja i Rostovske oblasti na Don, Rostova na Donu, ovaj deo ovde je ostao jedan kotao gde je veliki deo ukrajinskih vojnika zarobljen u okruženju. E sad, i dalje u Harkovu je strašne borbe se vode, gde su Ukrajinci uspeli da proteraju Ruse iz samoga Harkova i iz predgrađe, tako da su tu ostali još jaka žarišta upora. Ono što se pretpostavlja jeste da ruska vojska pre svega želi jednim operacijom zauzimanja Kijeva da faktički slomi otpor u ovom kompletnom istočnom delu Ukrajine. Da li će biti realno da će to biti moguće izvesti, ostaje da se vidi sad u narednom periodu. A negde kritično je reklo do sredine do kraja ove nedelje bi navodno ili početak sledeće bi trebala da počne ta čuvena ratna operacija za uzimanje Kijeva. Yeah.